Dobro veče. Dobrodošli u 97. kolo igre na sreću Loto. Želim vam sreću u večerašnjem izvlačenju koje počinje čim komisija potvrdi da su ispunjeni svi uslovi. A o pravilima večeras brinu. Čer, da li može da počne večerašnje izvlačenje? Mi smo konstatovali da su svi uslovi ispunjeni, tako da možemo početi sa izvlačenjem. Hvala vam. Fond za dobitak Loto sedmica večeras iznosi 3 miliona 900.000 evra. Da pogledamo kolika je uplata za ovo kolo. I nema razloga više da čekamo, izvlačenje loto brojeva počinje. Srećno! Zvanični izveštaj. Podsećam igrače koji su ostvarili dobitak trojku da sačuvaju svoje listiće, jer putem zamene u igri možete učestvovati i u narednom kolu. A sada je vreme za Loto Plus igru. Fond za dobitak je 1 540 000 evra. Pogledajmo kolika je uplata za ovo kolo. Sa izvlačenjem Loto Plus brojeva. Srećno! Izvlačenje. Fond za ovaj dobitak večeras je oko 50 000 evra. U dinarima Joker dobitak iznosi. Stigli smo do kraja 97. kola igre na sreću Loto. Rezultate možete proveriti putem interneta na zvaničnoj stranici Državne lutrije Srbije www.lutrija.rs. Budite sa nama i u petak na ovom istom mestu u isto vreme. Želim vam prijatno večer.